dobrodošli u Bujanovac. Ako ovo mesto pretražujete na Google, saznaćete da ima nešto više od 40.000 stanovnika, da 27% ljudi živi u urbanim delovima opštine. Takođe, saznaćete da tabloidi pišu o mestu u kome žive dve nacije, ali kako oni kažu, ne zajedno, već jedni pored drugih. Večeras nam je namera da zajedno učestvujemo u razgovoru o svemu što je bitno za ljude koji žive u Bujanovcu. Evo da pitamo ljude, kako biste vi volili šta da piše o Bujanovcu? Šta da bude prvi rezultat pretrage na Google? Pa da piše mesto kao mesto gde se vrši trgovina, gde je i sam Bujanovac dobio naziv kao mesto gde je nekad bujao novac, tako bi želio i da ostane i da se bukvalno kao mutnjetička sredina zajedno borimo za sve to. Dakle, čuli smo, ljudi naravno žele da žive bolje, i da ovo mesto bude poznato po trgovini, međutim, posljednjih meseci naročito je poznato po izjavama lidera srpske desnice Miše Vacića. Reč koja se od tada najviše pominje jeste da je on zapravo govorio o proterivanju i to je izazvalo i reakciju tužilaštva u Vranju. Međutim, razgovarat ćemo večeras i o tome šta je on zapravo hteo da kaže i šta je ostalo u Bujanovcu, šta se ovde dešava od kada je Miša Vacić otišao iz ovog mesta. Hvala večerašnjim gostima što su došli na našu napokon korisnu debatu. Evo da krenim ja od svojih kolega. Gospodine Nedžade, kako vama zvuči ova najava? Rekla sam već, Miša Vacić je otišao, šta je ostalo? Kakve su reakcije bile ovde? Videli smo da su sa strane bile baš burne reakcije. Kako to izgleda iznutra? Prije odgovaram na vaše pitanje, dozvolite mi da ja dam zamerku organizatora ovog skupa. Ako je već toliko interesovanje meštana Bujanovca ovde o pojavljivanju desnice u Bujanovcu i toliko buke što se diglo posle prvog sastanka, ali posle prvog njihovog nastupa ovde, ja mislim da taj događaj i ovaj sastanak večeras ili ova tribina, kako je već vi zovete, ne treba da se spušta na nivo kabineta predsednika opštine ili na nivo nas novinara koji ima puno ovde u Bujanovcu. Mislim, mi kad smo dobili poziv ovde za... Ne, dozvolite, pa neću... Samo malo, pa nećemo mi biti, ako ste vi, vaš interes je da organizujete ovu debatu u sklopu nekog projekta koje vi dobijete. Samo dozvolite, nemojte me prekidati zato što ja imam iskustvo u ovom poslu. Vi ste krenuli žesto. Samo malo. Ja imam iskustvo dugogodišnje u ovom poslu, ja vodim televiziju 20 godina, vodim ovakve debate, ja sam često prisutan u nacionalnim medijima u Srbiji, tako da mi kad smo dobili poziv, to je bilo prije dve nedelje, otprilike svi su potvrdili prisustvo, onda umeđu vremenu, ajde, shvaćam, razumem ja to da predsednik opštine ima obaveze, ima aktivnosti da mora nekad neki vanredni sastanak, ali vi ste imali vremena da ovo ništa ne gori ispod noge, da se ovo odloži. O čemu ćemo mi pričati? Ljudi gledaju ovo, mi smo najavili kao događaj, mi ćemo, a na kraju kraja mi smo i nekompetentni, a ima ovde mnogo ljudi koji čekaju da od ovog, možda od ovog prvog nastupa na ovakvom nivou ovde u Bujanovcu, bude neke priče ili krenemo od nešto. Šta sada? Jel vama bitno koliko samo da... Gospodin Kamberi mi je... Ja sam razočaran o tome da ste vi ovo samo radi forme ovo organizujete ili radi nekog vašeg projekta koje vas neko finansira i za vas je odrađen posao. Šta ćemo mi sad pričati? Da zaključke onda ostavimo za kraj. Pa ne, pa gospodin, nemojte vi misliti da ću ja tek tako u vaše formalnosti i da ja, moj autoritet ovde u gradu, potrošim tek tako, došao sam ovde, videli smo se i ko bi ide ova naša poruka? Vi, jel hoćete stav ovde meštana Bujanovca i Srba i Albanaca? Koji sam ja ovde, u čiji ime ja mogu da razgovaram ovde? Meni je bilo, pa zašto sam pristao? Pristao sam zato što ste vi meni poslali agendu da ovde predsednik opštine. Meni je vrlo bitno da prvi čovek opštine bude ovde, kad on bude rekao nešto o ovom događaju, onda ću ja moći njega da ga pitam nešto ili da se... Pa s kim ću ja sada? Sa šefom kabineta ću ja, šta će mi on reći? Vi se obraćate građanima Bujanovca. Da li biste hteli da kažete ljudima... Pa nisam ja kompetentan, ja nisam izabrana ličnost. Kako biste vi rekli ljudima koji nisu iz Bujanovca, kao neko ko ovde živi, kao neko ko ima svoju televiziju i prenosi... Da, evo šta ću ja reći, ako ovo već negde biće emitovano, ja ću reći da prvi čovek opštine Bujanovac beži od ovakvi vrlo bitni pitanja. Evo, to ću ja reći.
A ovo uopšte nije dobro što ja dobijem aplauze od Srba. Jer ovde, znate, vi ste ovde možda prvi put, samo dozvolite mi. Ovde u Bujanovcu postoji jedna izreka, teško onim Srbima koga fale Albanci ili obrnuto. Ovo nije dobro, ali ja ovo nisam rekao da bi ja njih zadovolio, nego sam samo izrazio moje nezadovoljstvo i ovaj vaš prilog. Izreka baš ide u prilog onoga o čemu tablidu pišu i način na koji izveštavaju o ovom mestu. A šta je vama bitno ovo? Da ste vi odradili ovaj posao i da se vraćate u Beograd, da se nešto implementacija projekta... A da ne pričamo o meni i vama, tako se slažete, jer nisu ljudi ovde... A šta mislite vi ako ja sad budem napuštao ovaj skup? To je vaš izbor. Pozvani ste i ja bih, na primjer, voljela da... I čija će biti krivica ako ja idem? Nema krivice. Hoćete vi poslije da na vašoj emisiji predstaviti da ja nisam teo da se složim? Zašto debatujemo nas dvoje? Pa zato što imam opravdanu primedbu što vi ste ovo spuštali na nivo, nas ste na neki način izigrali, što ovde u agendi mi šalješ da će biti prisutan predsjednik opštine, a sad si ti mene ovde dovela na nivo šefa kabineta ove predsjednike. Ja ne bih to omalažavala ni jednog od gostiju. Pa ne radi se ovde o omalažavanju, gospodje, ovde se radi o nivoima, o odgovornostima. Koji nisu iz Bujanovca hteli da kažete? To je bilo pitanje, šta se desilo... Nisam ja bitan da kažem ništa, ja nisam učestvovao na izborima, ja ne raspolažem računima, biračima, jer ja nisam građanima opštine Bujanovac obećao da ću ovde rešiti probleme. Predsjednik opštine, na osnovu toga je on dobio izbore. Sad kad je ovde Gorović, on beži odavde. O čemu se ovde radi? Dobro, evo. Kako da vidimo da je ovde uzavrela politička situacija? Kako to... utiče na ljudi. Ima li šanse da se te političke strasti ovde smire? Pa da se nije desila ova današnja debata, mislim su ljudi dosta i zaboravili to što se dešavalo na osnivanju Srpske desnice i to što je rekao gospodin Miša Vacić. Sada se opet poslednjih nekoliko dana to aktualizovalo zbog ove večerašnje debate. Ovde ljudi, daleko od toga da su ljudi apolitični, ali mislim da ljudi ovde preživljavaju druge probleme od ekonomskih, pa nadalje ovde su ljudi takođe taoci ovog odnosa Beograda i Prištine, tako da ovde ima mnogo većih problema od srpske desnice. Ja bih samo rekao, pošto su Bujanovačke, portal Bujanovačke su prve, mislim da su jedini mediji bili prisutan na ovom skupu osnivačkom srpske desnice, i prvi smo izvestili o tom i pratili smo celu tu priču i oko tužilaštva i policije i tako dalje. Ja sam išao i dajem izjavu policiji na osnovu zahteva tužilaštva. Postoje jedna stvar, sudeći prema komentarima na Facebook stranici Bujanovačkih i na našem portalu, da je nastup Miše Vacića zapravo ujedinio ovde i Srbi i Albanci. Jer ima, mislim, na stotine komentara koji su jednoglasni i jednodušni u tome da nama nešto takva priča doći će najzajbaniji ljudi, kako je rekao gospodin Vacić, i o tom proterivanju, da to nikome ne treba. I jedan čovjek je napisao, ide tamo Mladenovac pa juri ljude i deli, nemoj ovde, mislim, ne treba ovde. I ja sam negde zbog toga ponosan, mislim, Bujanovac je specifična sredina, mogu Srbi i Albanci tu da se pod navodnicima vole ili ne vole i tako dalje, ali sam osetio neki duh solidarnosti i zajedništva i zajedničkog mišlja. Inače, koliko god malo pre si ti pomenulo ove šta se priča o Bujanovcu, ne znam, u Beogradu i drugim sredinama, treba da čovek ovde dođe i da živi neko vreme, da boravi neko vreme i da vidi, jer kad neko iz Beograda dođe ovde, misli da ovde tenkovi prolaze ulicama, da ovde se ratuje, da ne znam šta, ovde je najbezbedniji grad zapravo u Srbiji, a to tvrdim svakako mnogo bezbedniji od Vranja, koje je tu na 10-15 km, gde žive samo Srbi. Tako da, pričat ćemo, dođe će izbori još malo, pa ćemo da vidimo. Sad vremena za razgovor. Gospodine Saliki, vi ste ovde sad u nezahvalnoj situaciji. S više strana stižu zahtevi da se objasni zašto gospodin Kamberi nije ovde. Vi ste, reći ću to ovde, kao predstavnik opštine umjesto njega, jer je on u poslednjem trenutku otkazao. Ajmo najprej da kažemo, pre nego se vratimo na temu, zašto on nije mogao da dođe. Ja ću prvenstveno da vam se zahvalim što ste izabrali Bujanovac kao grad, opštinu gde ćete organizovati ovakvu tribinu. Kao drugo, ja mislim da sam pre dva dana već najavio da je predstavnik Kamberi na službenom putu u Ljubljani i da ću ja predstaviti opštinu Bujanovac na ovom skupu događaju.
kako god, meni je jako žao i reakcija iz publike i reakcija sa stola na to da neko drugi menja predsednika Kamberi ovde. Ja ću pokušati da u toku ovog razgovora budem maksimalno kooperativan i sa publikom i sa ljudima koji će govoriti. Pokušat ću da to radimo normalnim jezikom. Da, ukoliko u društvu bez debate pomalo smo zaboravili kako da razgovaramo. Ukoliko bi se suprotstavio na isti način na tvrdnje da kao predsednik Kamberi je pobegao od problema pa kao nije danas tu, onda bi ja rekao možda da ima važnije stvari za razvoj opštine Bujanovac nego sesti i govoriti o tome da li je Bujanovcu dodata još jedna politička opcija na 10 postojećih političkih opcija u Bujanovcu ili ne. Ja sam prema vama, a i prema njima sada bio korektan i rekao da predsednik Kamberi nije tu zato što nije u zemlji, a ne zato što je izbegavao da bude prisutan u bilo kakvoj debati. Šta biste vi odgovorili na ovo početno pitanje, samo kratko, kako je ovo što se desilo uticalo na političku situaciju u Bujanovcu? Vidimo da je i inače uzavrela politička situacija, neki kažu ni manje mesta, ni više stranaka. Pa, to je činjenica, da je ni manje mesta, ni više stranaka u Bujanovcu. To koliko je uticalo samo formiranje Srpske desnice kao politička opcija u Bujanovcu, ja mislim da to nije uticalo uopšte, u smislu da je, Bog zna šta, destabilizovala političku scenu u Bujanovcu. Kao što sam vam rekao, mi imamo preko 11 političkih opcija, da li srpski ili albanski političkih partija, da ne zaboravimo da u Bujanovcu, osim Albanaca i Srbe, živi veliki broj i građana romske nacionalnosti, pošto to nismo spomenuli do sada, pa čak imamo i političku partiju Roma. I u tom kontekstu, kao samoformirane stranke, Srpska desnica u Bujanovcu nije izazvala ništa, niti turbulencije, niti bilo šta u političkom životu. Ono što je sporno za građane opštine Bujanovac jeste način komunikacije i govori i jezici koji su koristili u Bujanovcu tokom formiranja. Da, usledili su i sa jedne i sa druge strane oštre reči, nakon toga govorit ćemo kasnije i o tome, gospodine Mitiću, da čujemo i vas. Ovo je vaš prvi javni nastup. Inače ste, ovde ste kao lider Bujanovačke srpske desnice. Inače, pčelar, kad čujete sve ovo, ja se pitate šta mi je sve ovo trebalo da se mešate u politiku. Kakva je politička situacija? Je li za bežanje od problema ili za suočavanje sa njima? Ja prvo da se zahvalim što ste me pozvali. Ovo je moja prva politička debata. Učestvovao sam u političkim debatama gde je pčelarstvo i mnogo je lakše. Tamo uvek izađemo na kraju, uvek donesemo dobre odluke, ovde ćemo videti. Ja se nadam da ćemo ipak postići ono što je najbolje. Jer Bujanovac kao Bujanovac, svi ste slažemo da multietnicitost postoji, da ovde su i Srbi, i Albanci, i sve nas muči ista muka. Sve nam više omladina beže iz opštine, sve nas je manje i manje. Ako ovako sve nas stavi ovaj rad, vrlo brzo nećemo imati potrebe da otvaramo škole, nego ja se nadam da će otvarati staračke domove i da umjesto socijalno program uputimo majkama, a mi ćemo uputivati starim ljudima, neće imati koje da ih čuva. A kad sam rekao, sad vam kažem, a kad sam rekao da je majka, nijedna srpska majka nije vrednija od albanske majke. Niti albanska majka vrednija od srpske majke. Znači svaka majka hoće da očuva deti, da ga prati, da je tu negde pored nje, da poraste, da uči školu, da završi vojsku, da se oženi, pa da radi, pa ona tu bude dobra baka. To je naš cilj. Tu srpska desnica vidi u tome patrijarhalno vaspitanje, očuvanje porodice, očuvanje tradicije, da svako može da slavi svoju slavu u svoju kuću, da ore svoju njivu, da čuva vekovno ognjište, da se druži sa komšijama. To je uličenje. Razgovarat ćemo i o programu srpske desnice. Da ne dovodim vas u nezakonu situaciju, da sad objašnjavate šta je neko drugi, odnosno Miša Vacić, hteo da kaže, ali moram to da vas pitam. Vi ste bili na tom skupu. Jeste. Šta mu je to trebalo? Jeste li očekivali takve reakcije? Ne, nisam očekivao, ali znate, ja mislim da je Miša Vacić govorio o tome zato što... O kome on zapravo govorio, ako možemo to da objasnimo? Ne, hoću samo prvo da vam kažem, ja svakog dana sa Albancima pijem kafu i družim se. Znači, ja garantujem da se nikada mi iz srpske desnice sa Albancima nećemo svađati, nego ćemo graditi Bujanovac.
A bit ćemo servis građana, bit ćemo servis građana, a nećemo biti nečije sluge to. Ako me sad razumete. Predstavnici, da kažemo, ovde su u publici i predstavnici srpske desnice, čućemo njih i nešto kasnije, kao i svako ostali iz publike koji ima nešto da pita u bilo kom trenutku, može da se javi. Tu su kolege sa mikrofonom. Molim vas samo da se vratimo na tu izjavu i da kažemo konkretno. Kada je rekao proterivanje, na koga je mislio i na šta je mislio? Ja nisam kompetentan da svako ima... Srbija je država demokratska. Jesam bio. Svako ima svoj stil izražavanja. Moj stil je ovakav. Vacić ima svoj stil. Da li je on mislio da će proterati sa političke scene ili kao što pojedini vataju, pa izvlači ih konteksta, pa da kaže da će onda ih raseli iz Bujanovca. Mislim, ja se ne bi složio sa time da ih stiliju. Ovo je samo da bi se opravdale nečije greške, pa onda im kriva desnica. Čije greške? Zato što u Bujanovca, rekao sam malo pre. Znači, trebamo ponovo zajedničke nešto da dostinemo, da nešto uradimo, da doprinesemo našem gradu, ako možemo. A i treba da možemo. Mi ih hoćemo, mi svi. To je ista volja i kod Srba i kod Albanaca. Gospodine Beljuj, ne znam, učestvujete u debati, jeste odlučili? Ostajete ovde? Ostajem. Ako ostajete, ako razgovaramo... Ostajem zato što znam iz iskustva da... Bilo je prilike kad sam ja i napuštao debate i televizijski i u nacionalnim medijima, onda vi... Samo malo. Onda uvek kad napuštam, bez obzira što sam imao opravdanje i razlozi ozbiljni, vi opet to predstavljate da ja nisam imao smelosti i snage znanja da ostanem. I zato ću ostati. Ostaću ovde koliko da vam omogućim to zadovoljstvo da kažete ljudima, evo, Nedžad je slab i otišao. Ostajem za to. Ali neću biti mnogo aktivan. Neću biti mnogo aktivan. Ajde, vidimo neka opuštena. Kako je vama zvučalo to nakon osnivanja srpske desnice? Vi ste čuli sve te izjave i vaš medij je objavljivo šta se tu zapravo dešavalo. Kako ste ih vi protumačili? Jer mislite to da su, jer vi mislite da su to, ne znam, zapaljive izjave koje mogu da poremete situaciju u ovom mestu ili to tumačite drugačije? Ne može u Bujanovcu da se poremeti situacija jednim takvim skupom. Možda u efektu, možda ljudi su imali tu nameru koliko da, jer ja znam, njihove ambicije su da politički budu se konsolidovati zato što idu izbori i možda njihov target je bilo i takvo, njihova klijentela bi mogla da budu ti malo ekstremni Srbi. Ovde je mnogo natrpano to politička situacija, političke tržište i kao kod Albanaca i kao kod Srba. Možda su smatrali da i dalje ima prostora da takve ljude prikupe svoje stranci i ja razumem njih. Na izborima pitanje je sa kojim programom, onda kad budu na vlasti, ako budu deo vlasti, daj verovatno će i da menjaju. Tako da, pošto mi dugo pratimo političke prilike u Srbiji i u ovom regionu, da sa jednim skupom nećemo mi da skočimo tek tako sa nekim reakcijama i neka su rekli, na kraju krajeva, tokom formiranja stranke i tokom izborne kampanje, sve je ovde dozvoljeno, neka birači odluče gde će se nastrojiti. Neće biti neki ozbiljni problema narušavanja ti... Evo, gospodin Zara, ja sam sad čuo da je on, samo malo, on je vlasnik jedine pečenjare u Bujanovcu. Ja često idem kod njega, jedini koji drži jagnječe pečenje. Jel pričate o politici uz jagnječe pečenje? Ne, u kafanu, pa zna uz jagnječe pečenje. Šta se priča uz jagnječe? Pa pričamo, ali ne toliko ozbiljne kao što ste vi shvatili to sa strane, da vi pričamo ovde i ja shvatam čoveka što ne bi on je prošao, pokušao i u biznisu. Ima čovjek autoritet, je predsjednik tog udruženja pčelara. Ovde pčelarstvom se mnogo ljudi bave i najvjerojatnije njegova stranka nije slučajno njega izabrala da bude nosio s te desne. Imaće da, srpska desnica u Bujanovcu ješće puno mene. Možda će dobro proći na izborima, onda ćemo vidjeti kakvi će... Ajmo sad da uozbiljimo priču, pošto je činjenica... Pa ne može da se uozbilji mnogo, ne može da se uozbilji, čim ste vi spuštali na ovakav nivo paneliste, ne može da se... Molim vas da više vređate. Pa šta sam ja vređao? Svi smo ovde na istom nivou.
Ovde, opština Bujanovac ima jednog predsednika samo. Dakle, u postkonfliktnom smo području, nema sada konflikata, pa vas molim da ne bude ni između nas. Jel vi mislite da ćemo svi biti ovde, da će se tepamo? Da li u ovakvom području... Sa takvom namerom se vidio. Da li u ovakvom postkonfliktnom području političari ipak treba da biraju reči? Treba, naravno. Pa ovde svaka i najmanje neka varnica može da dovede do problema. Ne mislim da probleme oružan i tako dalje, ali može da zaoštri, ali činjenica prosto, ali to rade ljudi sa strane, što je rekao Nedžad, i to ljudi iz Bujanovca ne rade. Ljudi iz Bujanovca vode tu neku politiku kao što se vodi, ne znam, u Vranju, Nišu, Beogradu, nemam pojma, između stranaka, klasično, ali ljudi iz Beograda, ovde nije gospodin Mitić rekao da će da protere ljudi, nego je rekao Miša Vacić. I ne govori Nedžad, ili ne znam ko, da će da bude Kosovo, jug Srbije, deo Kosova, nego govore ljudi u Prištini. Što ovde iritira Srbe. Mislim, mnoge te neke sitnice koje iritiraju ljudi sa obe strane. I zato je vrlo opasno zapravo, taj govor je vrlo opasan, jer negde iskreće pažnju sa glavnih problema koje ima ovaj grad. Da, nakon te njegove izjave usledile su takođe oštre reči gospodina Kamberija, on nije sada ovde, ali da čujemo i vas. U ovakvoj sredini teške ili zapaljive političke izjave, do čega mogu da dovedu, do čega sada dovedu? A zavisi od koga dolaze. Ako dolaze samo od jedne novoformirane političke partije koja je prvi put ušla u Skupštini u Medveđi sa 6,5% glasova usvojenih, onda to ni ne treba da bude toliko veliki problem. Ukoliko dolazi iz političke partije koja se formira isključivo u mestima gde vlast čine ili opozicione stranke ili u mestima koje su multietnične i multinacionalne sredine, a da iza toga stoji nešto drugo, onda pita kako su opasni. A šta sad građani da očekuju? Imamo najavu izbora. Ako se ta predizborna kampanja, ako krene u tom pravcu, šta građani da očekuju od ovih stranaka koje postoje i od ovih koje će se formirati ili se formiraju umeđu vremena? Pa mislim da građani Bujanovca su uglavnom opredeljeni koje će političku opciju podržavati i to je ovde malo mesto gde se mi svi međusobno znamo i malo mesto gde se svi znaju koji ljudi koji političku opciju podržavaju. Gledajući sa strane, kao tako ne vidim neku veliku podršku srpske desnice u Bujanovcu, ali ne vidim problem ukoliko oni budu ubedili građane Bujanovca da treba glasati za njihov program. U tom smislu ja očekujem da ćemo imati normalnu kampanju i da ćemo imati fair političku borbu i da će pobediti najbolje. Igrom slučaja sam pratio izjavu gospodina Vasića koji je rekao da su izjave gospodine Kamberija zato što se plaši srpske desnice, jer je srpska desnica u Medveđi osvojila više glasova nego Partija za demokratsko delovanje. I da se u istoj izjavi rekao da se opština Bujanovac ograniči sa opštinom Medveđom. Prvo, čisto da se prenese gospodinu Vasiću da se opština Bujanovac ne ograniči sa opštinom Medveđom. Kao prva stvar, kao druga stvar, na izborima u Medveđe su učestvovali svega 1000 Albanaca u dve izborne liste i zato je rezultat političkih partija Albanaca koji su učestvovali u tim izborima tako slab, dok u Bujanovcu je potpuno drugačija priča. Mislim, ja jedva čekam da se politički takmičimo, ali... Ja neću sada da se politički takmičimo, ali mislim da će biti razočaran rezultat. Uslišemo da građani glasi i tu će biti jasno ko ima veću podršku. Gospodine Mitiću, dakle, tek osnovana stranka, već vas prate priče da je zapravo ni opozicijena stranka, nego stranka koja je, tako kažem, deo vlasti. Je li to tačno? Ne, mi nismo deo vlasti, mi smo... Srpska napredna stranka koja se drugačije zove. Nema veze, mi smo srpska napredna stranka. Prvo, ja mislim da sam više reći progovorio sa predsjednikom opštine Šejpom Kamberijem nego sa predsjednikom SNS-a.
sa njim se vrlo malo znamo, čak se i nismo baš u nekoj dobrim odnosima. U ono vreme kada je on na početku radio kao finansijski sektor, ja sam se tada bavio trgovinom, tako da nema to veze, pogotovo mi, srpske desnice, sa njima, mi smo posebna nova stranka koja ćemo da idemo samostalno, izlazimo sa našim programom, smatramo da naš program dobar, sarađivat ćemo sa svim onima kojima bude interes u Bujanovac i da napravimo ono nešto što možemo da uradimo za sve nas. Bez obzira da li to bili Srbi, Albanci, program srpske desnice dobar, ja sam apelovao kod naših govori u vrhu stranke da to urade, program i na albanskom jeziku, tako da svako od Albanac može da pročita naš program i da se vidi da je program dobro, normalna stvar, i da pročita, da vidi šta naš program nudi. Mislim, to je realno. I nadam se da ćemo da uđemo u vlast, pravit ćemo koaliciju, kažem, ponosa svim onima kojima bude u interesu naš Bujanovac i da napravimo dobre međuljudske odnose i da naš omladin, kao što sam rekao, da se borimo najviše za decu. I pričate iz pozicije nekoga da ko živi i radi u Bujanovcu, ali sedište vaše stranke i vaš predsednik nisu iz Bujanovca. Jeste li vi njega pitali, jer vi imate njegove garancije da to zapravo nije... Mi imamo široko ovlašćenje da svaki odbor naš u kojoj uopštini funkcioniše, da mi imamo samostalno da donosimo odluke. S kim ćemo da idemo u koaliciju, to je naše. Znači, ne slušamo gore centralu. Ako mislimo da ćemo da prođemo, ako mislimo da ćemo dobijemo vlast, a smatram da ćemo da dobijemo, da ćemo da prođemo. Ništa, sačekat ćemo izbore da vidimo ko će kako da prođe. Među vremenom, ako neko od vas hoće nešto da pita sam... Ja bi dodao možda ja imam utisak da je ovde gospodin Miša Vacić vrlo svesno tako nastupio, mislim da je to jedan na taj način i počeo kampanju, svoju izbornu kampanju u Bujanovcu s takvim jednim nastupom, da je taj nastup bio običan, svakodnevni, malo ko bi o njemu i pričao, zapravo ne bi se ni čulo, možda bi tu par ljudi čulo da se u Bujanovcu osnovao odbor srpske desnice, a on je ovde dobio baš ono što je očekivao. Mislim da je to vrlo svesno urađeno, isto kao i oni izjave u Šapcu neposredno posle toga, i o tome su posle izveštavali bukvalno svi nacionalni mediji, kao što su izveštavali i sa osnivanja stranke u Bujanovcu. I to je deo njegovog političkog habitusa i vokabulara. Ja imam negde utisak da gospodin Zare i Milan i ostali, ja ne sumnjam... Pošto ljudi ne znaju, to su ljudi iz srpske desnice, odakle, iz Bujanovca. Da, iz Bujanovca. Mislim da nisu upoznati skroz sa Vacićevim backgroundom političkim i sa njegovom ideologijom i sa njegovim ranijim političkim delovanjem. Da, pritom ja ne sumnjam u čestite namere i plemenite namere ljudi iz Bujanovca koji su u toj stranci. Zaista mislim da svi oni žele da donesu dobro ovom gradu na bilo koji način. I ne kažem da su oni naivni, da ne znaju šta rade, samo kažem da mislim da nisu dovoljno upoznati, da nekad mislim kao šta vam to treba, ljudi, mislim, zašto to radite. Opet, s druge strane, to nema veze sa desnicom, opet mi nisu jasni ljudi koji ulaze u politiku, koji se tu motivi kriju. Ja malo sam mator i dugo radim u medijima i znam ponešto o tome da retko ko uđe u politiku iz čisto onih humanih ciljeva, eto, hoću da pomognem. Uvek iza svakog ulaska u politiku stoji neka mešavina i lukrativnih motiva. Ajde, odmah da pitamo, imamo ovde dva sagovornika koje su u politici, koji su vaši motivi? Postoji, naravno, kažem, nije to isključno, naravno. Možemo odmah da... Koji su vaši motivi da budete u politici? Kolega je postavio pitanje umesto. Ja sam, nažalost, čovek koji je odrastao u manjim sredinama nego obično. I sasvim slučajno sam studirao političke nauke, pa osim opcije da se bavim političkom analizom ili da se direktno bavim politikom, nemam drugi izbor, ne mogu biti pravnik, pa da budem advokat, ne mogu biti ekonomista, pa da radim u banci. To je prvenstveno stvar zašto se ja lično bavim politikom, a kao drugo bavim se politikom zato što verujem da
bavljenjem politike možemo da realizujemo ono što mi svi verujemo. Zato se okupljaju određeni ljudi u određenu političku partiju, podržavaju određeni program i pokušavaju da određeni program dolaze do vlasti kako bi taj program realizovali. Ja sam deo omladine Bujanovca koje se od 2008. godine malom uključivala u politički život Bujanovca, što ranije nije bila praksa. Podržavam uključivanje mladih ne samo u albanskim političkim partijama u Bujanovcu, nego i svim ostalim političkim partijama, zato što mislim da smo energičniji, da smo kreativniji, da možemo da damo više od sebe za dobrobit naše opštine. Šta je potrebno dati više, očigledno, to smo još na samom početku zaključili, da ljudi ovde ne žive dobro, da je, su ovde zarade niske, da privreda nije razvijena, šta je potrebno više? Prosečna plata je 45.000 dinara, to je po zvaničnoj, po zvaničnoj statistici, znači to je negde nije ni toliko loše. Realnost i zvanična statistika u mnogim mestima se razlikuju, pa i ovde. Ne radi se o malim primanjima, pa se živi loše u Bujanovcu se živi loše zbog neprimanja. Generalno, zato što ne funkcionišu preduzeća državna koji su nekada funkcionisali i zaposlili ogroman broj ljudi. Ne privatizuje se Bujanovačka banja koja je potencijal za razvoj Bujanovca. Albanski studenti koji završavaju fakultete na univerzitete u Prištini i na Kosovo generalno nemaju mogućnost da nostrifikuju svoje diplome. Oni koji studiraju u Tetovoj i Tirani se suočavaju sa ozbiljnim procedurama na nostrifikaciju svoje diploma. Pa imamo slučaj, na primjer, da neko ko je studirao 6 godina medicinski fakultet u Prištini, nakon diplomiranja njihova diploma se ne priznaju ovde. Kod nas, na Kosovo nemaju pravo da dobiju licencu za rad, pa čak nemaju mogućnost da idu da rade kao lekari u Nemačkoj. Znači, ne radi se ovde samo o primanjima, ovde se radi, nisu problemi ovde samo iz ekonomskog smisla i ekonomske perspektive, već se radi, dosta toga se tiče i političke volje i političkih odluka kako bi naša omladina živjela bolje. Gospodine Mitiću, pobrali smo brojne probleme. Kako vaša stranka vidi rešenja? Pa ja se slažem sa gospodinom da ima neke stvari koje treba rešavati, ali to mi ne možemo da rešimo na lokalnom nivou. To mora da reši na državnom nivou, da donesu neke odluke koje su za nas mnogo bitnije. Ja najviše bih želeo da mi napravimo takvu političku klimu, da svako od nas može da tu da ostane i da jedno shvatio mi za uvek da u Bujanovcu, da li je vlasnik Albanac ili vlasnik Srbi, dobro je samo da primao platu. To je to. Postoji jedna samo mala digresija. Kad pogledate unazad 10 godina, vidjet ćete da je Vranje poslednja neka adresa u koju stižu investicije i u koje se ulaže nešto. Znači, Han, Vranje i to je to. Ovo je Bujanovac. Ja bukvalno ne pamtim da je bilo šta otvoreno ovde, da je bilo koji investitor ovde došao. Jeste blizina Kosova. Pa bilo je najava PDD-je. PDD-u je obećano bilo u Skupštini Srbije da će da, i mi smo preneli to pre godinu ili dve kad je bilo, obećali su iz vlade da će da ovde neka fabrika bude otvorena sa 50 ili 100 radnih mesta, od toga nije bilo ništa. Mislim, prosto, zna se kako se dobiju investicije, kako dolaze investicije, država subvencioniše radna mesta i ima mogućnost da kaže da će da se otvori fabrika. Mi ovde imamo autoput, imamo 3 aerodroma na 100 km u Prečniku, imamo ljude, imamo industrijsku zonu, imamo sve, međutim, ja negde imam utisak da se ovaj kraj drži u nekoj stalnoj toj tenziji, napetosti i da služi kao neko ogledno dobro gore u Beogradu i nisam srećan zbog toga, naravno. Ja mislim da bi, jer ovde mislim ljudi koji nemaju pare, koji nemaju posla, da se zanose nacionalizmu, mislim, to je, ništa nisam novo rekao, ali mislim da bi više para i više posla, mnoge tenzije umirali, mislim da i ovakve izjave Miše Vacića i izjave koje dolaze, ne znam, od ovog Ragmija Mustafa, recimo iz Preševa, ne ovog odavde, iz predsednika Nacionalnog saveta, takvih desnih ideja,
ne bi imale takav efekt kad bi imao ti ovde 200 ili 300 ljudi koji primaju dobre plate. Gospodine Bejulji, u vašoj i političkoj i novinarskoj karijeri sigurno ste više puta pratili kada dolaze državni zvaničnici ovde u Bujanovac. Šta obećavaju, šta je od toga realizovano? Kaže Nikola, najavljivane su investicije, tih investicija nema. Tu je problem što koliko mi uspevamo da pratimo da možda centralnoj vlasti u Srbiji da im je Srbija do vranja. Mi koliko, pošto ja osim što držim televiziju i bavim se novinarstvom, ja sam stariji privrednik, ja sam jedini Albanac, jedini prvi i zadnji koji sam učestvovao u postupku privatizacije u Srbiji. 2004. sam kupio ciglanu Balkan Brik sa kojom sam radio 20 godina. Od 1993. do 2004. sam je držao pod zakup i ja sam vodio firmu. 2004. sam je kupio na redovnoj aukcijskoj prodaji i bio sam proglašen za kupca. Dao sam najbolju ponudu i onda država zbog moje nacionalne pripadnosti mi poništila ugovor o prodaji, kupoprodajni ugovor. Ta fabrika je sada ne postoji više sa iskustvom od 100 godina. Da se vratim na temu. To se isto desilo i u Bujanovcu. Privatizacija je ovde dobila političku konotaciju. Uvek su potencijalni kupci mogli da budu i za gumu plastiku, i za svetlost, i za Jugokop, i za nekoliko firme ovde koji su u postupku, da li je to bila tenderska prodaja, da li je to bila aukcijska prodaja, da li je to neki drug vid privatizacije. Onda dok je postojala agencija za privatizaciju, vodila to, jer blagovremeno kad je objavila te konkurse, potencijalni kupci mogli da pristupe subjektu privatizacije da vide, onda agencija za privatizaciju saznala da su potencijalni kupci mogu biti Albanci. 4-5 dana prije održavanja aukcijske prodaje uvek je to odlagano ili poništeno i zato imamo mi možda jedino u Srbiji, kad sad više i ne postoji agencija za privatizaciju, nego postoji neka druga agencija koja nema ovlašćenja kao što je imala agencija koja je bila u sklopu Ministarstva privrede. Imamo firme koje dugo vode te stečaje, Gomoplastika, Jugokop, Svetlost i šta već. Država nije tu bila ozbiljna da nekog potencijalnog, stvarnog, stranog investitora, kao što se to dešava malo po Srbiji ima, jer Srbija, kao što znate, da je sad kao stvorila taj povoljni ambijenat i u rejting je skočio da u odnosu na države u okruženju, Makedonija, Hrvatska, Kosovo, Albanija i sve ostalo, da u Srbiji najviše dolaze strani investitori, ali u Bujanovcu, u Preševu toga nema. Osim Bujanovačke banje, u šta ulagati ovde? Gde vi vidite neko rešenje? Pa možda je to bilo dok su te firme još imale u svežem sećanju i dok su još mogle da se uključe u tržištu kao što je bila Gomoplastika sa svojim proizvodima, Jugokop sa svojim proizvodima, Svetlost koja je imala tu tradiciju u proizvodnju tih akumulatora. Onda je poljoprivreda ovde bila aktualna sa ova Duvanski kombinat koji takođe je on privatizovan, koji nije nastavio to delovanje, obavljanje svoje delatnosti za koje je bilo poznato ovde, jer zna se, u Bujanovcu ljudi prije 20-30 godina živjeli od gajanja duvana. Tako da je tu neki profili koji su mogli da prorade. A Bujanovcu ne treba mnogo ovde, dovoljno je bilo jednog stranog investitora spuštati niže od Vranja prema Bujanovcu, bila to u drvnoj industriji ili neka elektronika, onda bi se stvorio taj ambijenat da država, meštani bi ovde stekli utisak da država ozbiljnije misli o tome. Vi treba da znate i podatak da ovde u Bujanovcu privatni sektor je vrlo jak, zato što nama omogućava, mi smo tu na tromeđu, Makedonija, Bugarska, Kosovo, Srbija, i onda smo tu kao posrednici zbog ovih zadnjih dešavanja, da smo neki posrednici između Srbije i Kosova. Mi smo dosta dali tu značajan doprinos da ono prije uvođenja ove takse zadnjih godinu dana, svi proizvodi Srbije otprilike su išli na tržište Kosova, ništa tu se nije
stalo da, naročito u građevinskoj industriji, je bilo nastavljeno da ide na Kosovo. Tako da je moglo ovde da se živi, malo treba ovde, malo država treba da bude ozbiljnija. Ovo što su sagovornici spomenuli, da Bujanovačka banja je ozbiljan potencijal. Onda smo zaboravili da kažemo da je tu Heba, Bivoda, da su tu sa malo ozbiljni ljudi to vodili, da su nastavili da ostanu na kosovsku tržištu, ove fabrike bi mogli da budu profitabilnije. A naročito banja koja bi mogla da privuče gosti sa Kosova, ali država nije kao namerno, ja ne znam zašto je to tako, da je pristup države na ovom tržištu je bilo je loše. Gospodine Mitiću, oba sagovornika kažu investitori, njih vide kao rešenje, međutim, vaša stranka po programu zalaže se protiv toga. Koje rešenje vidite? Ne, mi se ne zalažemo protiv toga, ne znam zašto ste to rekli. U redu. Dobro, ima, polako. Može? Polako. Dobit ćete mikrofon, hoćete da nešto kažete, nije problem. Dobro, imam ja odgovor, nema problema. Devojica možda pogrešila u pitanju. Srpska desnica. Dobro, u redu. Zadržavate svoje. Samo da vam kažem. Ja se slažem sa gospodinom Nedžad. Mi to vidimo, slažem sa njima u potpunosti, u neke stvari. Samo mi najviše Srpska desnica hoće da pokrene Jugokop. Ako znate, Jugokop je bila jedina klanica u Srbiji koja je imala sertifikat iz Evrope. Ako bi mi pokrenuli Jugokop, dosta bi se pokrenulo opstanak naših ljudi, ono što zašto mi insistiramo, zato sam ja ušao u politiku, da sačuvamo našu omladinu da ne idu u inostranstvo, nego da tu svako može da čuva neku stoku koja bi mogla da se proda u Jugokop, da bude to zagarantovana cena. Tako sve što je svoje vreme, ono vreme je radio kada je bila Jugoslavija, Fikret Avdić, što je radio, pa dovede onome 10 krava, onome 10 bikova, ono toliko ovaca i sve to zagarantovana cena da to bude u Jugokop. Ja verujem da mi i Srbi i Albanci bili tu zadovoljni, bez obzira ko će biti direktor te i te firme. Da kratni pričam. Osim Jugokopa? Potencijal osim Jugokopa Bujanovac leži na vodu. Znači, ne samo što je tu i banja, i bi voda, evo ima voda, na primjer, mineralna voda gde sam ja iz mog sela, Žuželjica. Ima tu, ima u Ljiljance. Ima još mnogo. Tu može da se podigne isto ova mala privatna preduzeća gde bi tu moglo da se uposli. Jedan određeni broj naših radnika. Da, uglavnom vi rešenje vidite u jačanju male privrede, manjih gostinstava i sela. Kakva je situacija sada, vi ste jedini zapravo na toj poziciji, kao ovde ste kao predstavnik opštine, kakva je vaša saradnja sa vlastima u Republici, sa vlastima u Beogradu, jel imaju interesovanja, jel žele da podrže razvoj ovog područja, jeste čuli do sad neke predloge kako da se to uradi? Ja bih samo na trenutak da se vratim na priču gospodina Mitića oko pokretanja Jugokopa, pa da malo opustimo debatu, pošto me ideja pokretanja Jugokopa dosta podseća na ideju narodnog poslanika iz Bujanovca, koji je istovremeno i predsednik odbora Srpske napredne stranke, kao ideja koja je dugo promovisao, pa sada ne znam da li je to njihova zajednička ideja ili je to ideja odvojena Srpske napredne stranke i odvojena Srpske desnice. Hoću odmah da odgovorim. Ne, okej, to je bila samo... Pošto znam da je gospodin Mitrović već 5-6 godina se bavi pokretanjem Jugokopa, pa... A je to i vaša ideja, na vlast? Kako? Je li i vaša ideja to? Pa to je naš interes. Lokalna samouprava. To je interes. Jel to može onda da se kaže da je to vaša i SNS-a i njihove stranke da se to uklapa? Ne, to je lokalni interes. Ako je to lokalni interes, zašto onda to tako spajate? Ali stvarno čudan utisak, pošto previše branite Srpsku desnicu danas za slobodu. To je vaše, ti vi to... Ne, to vi radite zbog izbori. Ja se desim, ja ne učestvujem. Ne, gospodine, samo da se vratimo na ovo. Ako je... Zašto tako sve probleme ovde koje su prioritete, svima dajete boju političku? Ako je SNS njima u prioritetu da se podignu kapaciteti Jugokopa, ako je i njove stranke, ako je i moje stranke neke buduće,
Jel to znači da smo mi zajedno? Da smo mi sada tu nekoj ilegali, da smo marionete jednom drugom? Šta ima to veze? Ako je nešto dobro, sve stranke mogu da identifikuju kao nešto prioritetno i dobro. O čemu se tu radi? Mene prvo raduje činjenica, gospodine Beljulji, da ste ipak se složili da komunicirate sa nivom sagovornika koji nije bio na nivou... I ovo vam treba za javnost, dobro, nije bitno, meni to nije bitno, ajde. Ja ne učestvujem na izborima. Kao što je bila i vama kada ste bili... Zbog publike ovo pričam. Kada ste bili... Pa ne, ja vidite ovo. Ovo kad sam i ja prošao ove pone... Ne, mi ovo pričamo zbog publike. I sad, ti je mnogo bitno što sam ja pristao na tvoj nivo da diskutujem. Ne, super. Bitno ti je to. Ako možemo da nastavimo... Uvek kad ti treba, ja uvek ću doći da ti povećam rating. Ako ti to nešto znači, uvek ću doći. Znači mi sad ću i u tvoje selo tamo, u Trnovac. Najveće selo. Samo ti budi dobar na izborima. Tako je. Jel se sve svodi na politiku? Ne. Pa sve se svodi na politiku. Zar ne primećuješ, gospodine? Ako možemo da kažemo... SNS je krenuo sa... Pa oni su krenuli sa Jugokobom i to znači da su oni u nekoj njihovim saznanjima... Kakva je korist za građane? Da su oni zajedno. Vidite sa kojim forma se oni ovde bave. Interes opštine Bujanovac je pokretanje ne samo Jugokopa, nego uključujući Jugokop i sve ostale preduzeće koje možemo pokrenuti uz pomoć države. Do danas to nismo uspeli. Zašto? Gospodin Beljulji se sam godinama bavio pokretanjem gumoplastike, kada je bio deo opštinskog rukovodstva. Sam se zalagao za pokretanje gumoplastike. Jel to znači da sam bio u SNS-u? Ne, ne, pa nemojte da banaliziramo sad za debatu. To nismo uspeli zato što to ne možemo da uspevamo mi sa lokalnim uticajem. Tu stalno nedostaje politička volja vlade da bilo šta se pokreće u Bujanovcu i u Preševu. Vi zamislite, imate investitora sa Kosova koji je došao u Preševu i koji za razliku od investitora koji dolaze u ostale delove ili gradove u Srbiji, ne da ne dobije pomoć od države, nego opština kao jedna od najnerazvijenijih opština u Pčinjskom okrugu, pa i u celoj državi, obavezna je da investitore koje je došao da investira u Preševo plaća kiriju. I to ja ne mogu drugačije to da objasnim, osim kao nedostatak političke volje da se doprinese razvoju Preševa i Bujanovca. Ali svedi priče do kraja da tom investitoru su kao su dobio subvencije države od 6.000 do 7.000 evra po jednom otvorenom radu. Ja to ne znam, da su dobili, ja znam da opština Preševo plaća. Pa onda ako ne znaš, samo da kreneš da poloviš to tu informaciju. Kažite šta znate. Ja pričam samo informaciju. Pa ja znam. Taj, što je, kako se zove ona firma? Solid. Solid. Je uzeo državnu imovinu, raspolaže, nije je kupio i konkurisao u nadležne institucije, dobio subvenciju kao što dobije i taj iz Kikinde, iz Beograda, iz Turske ili koje pridržava se obavezama koje je preuzeo i čovjek je počeo da radi i korišćava maksimalno sve subvencije kao bilo koji drugi privrednik. I to treba da kažete. Ja nisam razumio šta ste htjeli s njima da... Na početku pozitivno, ali smo Bujanovcu kao jednom tolerantnom društvu. Samo vi kažete da bude ovde kako treba, ja ću se smiriti. Kad smo došli do privrede, onda smo se vratili i na to nacionalno, da je to opet tu... A tu sam najgori, zato što sam ja jedini privrednik ovde. Ja 30 godina ja držim firmu. Imate previše zemlje. 500 radnika kroz Bujanovce prošlo, tako da... Gde vi vidite svoju perspektivu i gde biste vi uloženi kao privrednik? Ne može li da se ulazi zato što postoji jedna kineska prilika da je kapital plašljiviji od zajca. Niko privatnik, nijedan privatnik, da li bio to Turčin, Nemac, Kinec, Rus ili Albanac, neće da uloži u neko područje, neko tržište gde nije stabilno. Gde Albanci ono zovu istočno Kosovo. Gde Srbija zove Južna Srbija, gde ako recimo tako desnica hoće da protera Albance odavde, ako još neke druge opcije, ja kao privrednik sa mojim parama da kupim negde problem. Nikad toga neće biti. Prvo ovde treba da se stvara klima, jedna klima udobna, koja ni jedan potencijalni investitor neće da misli da njihova ulaganja biće promašena investicija. Prvo treba se stvarati klima povoljna za investicije, onda
treba, možemo računati da će biti bolje ovde. Drugo, bit će problem ovde, Srbija je u Schengen sistemu, Srbija ne samo u Bujanovcu, ima problem i u unutrašnjosti Srbije, ja sam juče čitao negde jedan podatak da Srbiji sada fali preko 8.000 vozača, problem je u zdravstvu, problem je u svim tim zanatskim radovima, da sve dok, a čak i od 1. januara sledećeg godine, bit će još gore zato što mogu naši građani da konkurišu u Nemačku, ne da čekaju redova u Nemačku ambasadu, nego direktno idu po kantonama, tako da je to veliki problem. Samo bih vas zamolila da damo njima mikrofon, da im damo priliku da kažu kako su zamerku na pitanje malo prije. Želi neko reći? Reč je bilo da o programu i o tome šta u programu piše. Ja bih zapravo trebao da pitam o svemu što smo ovde pričali, da ne konkretizujemo samo odbor. Zamerku pa vas nismo čuli, šta je bilo? Ja bih prvo što mi pada na pamet tokom celo ove debate da postavim pitanje gospodinu Laziću. Pročitali smo na vašem portalu da ste dali izjavu za tužilaštvo u vezi govora Miše Vacića. Pa me zanima kako ste mogli da date izjavu kada vi lično niste prisustvovali tom događaju i o čemu biste mogli da pričate kad to niste čuli. A druga stvar, očigledno je da danas večeras ovde predstavljate neku političku opciju koja nije ni SNS, ali verovatno nije ni desnica, pa me zanima i da li želite da se izjasnite o tome koga vi politički ovde predstavljate, jer se kao novinar ne ophodite, nego se ophodite kao političar. Ne znam šta sam to rekao politički, a oko izjave, policiji sam se kao svaki građani da odazvao svojoj građanskoj dužnosti, jer su me pozvali, mislim, prosto zato što su Bujanovačke objavile to što su objavile, i Bujanovačka su napravila audio snimak tog događaja, a inače i to sam i napisao u tekstu, da nemam šta ni da dodam ni da oduzmem. Ali vi komentarišete celo večer govor na koji niste bili? Samo malo, evo tu slučajno mogu da pomognem, oni zovu odgovorno lice iz nekog medija, zovu glavnog i odgovornog urednika, pa su verovatno zato... Tako da sam tamo rekao da nemam šta dodam osim onoga što je napisano u tekstu i onoga što je naš novinar snimio, da je to što imam da kažem o događaju. I nisam želeo da ulazim u ideološki, u bilo kakve druge motive i razmišljanja Miše Vacića i ostalih vas iz srpske desnice, da to negde privatno ne zanima, zanima me profesionalno. A drugo pitanje, šta bilo? Koju političku opciju predstavljate? Pa da, koju političku opciju predstavljate večeras, jer se... Moja lična politička uverenja su sasvim privatna i sasvim lična. Ja se trudim da u svom radu, da se ta moja politička uverenja apsolutno ne vide i mislim i verujem i nadam se da uspevam u tome. A mislim, dok se ti nisi rodio, ja sam bio politički aktivan u to vreme. Tako da, bilo naravno nisam političan, imam svoje stavove, ali mislim da večeras apsolutno ne zastupam nikakvu političku ideju, mislim, niti sam za, niti sam protiv nekog. Prosto, pratim ovo što se dešava u gradu i što se dešava u zemlji, u regionu, kao svaki ili obavešteni čovek ili ne svako ko bi želao da bude obavešten. Mislim, prosto, naravno, imam svoje stavove, mišljenje i to je to, ja ne znam. Ne razumem baš najbolje pitanje zašto pričam ovde, nisam bio na skupu, na osnovačkom skupu, mislim, nisam bio ni na Teheranskoj konferenciji, mislim, pa imam mišljenje o tome, nisam ni u Rambujevu bio 99. Ali kako ste mogli da date za tužilaštvo izjavu? Znači, izjava je nešto što ste videli. Ako ste svedok tom tužilaštvu, onda bi trebali da budete prisutni. Jasno, oni su njega poslali. Zvali su mi kao Bujanovačke, Bujanovačke koje su objavile tekst sa osnivačkog odbora. Zašto nije bio vaš novinar koji je bio na tom skopu? Zato što nema šta novinar bude, ja sam odgovorno lice, mislim, postoji zakon, zato što su me pozvali. Zato što su me pozvali, poslala me policija po nalogu tužilaštva da dam izjavu kao građanin. I ja sam rekao tamo da nemam šta da pričam, napisao je u tekstu to šta se dešavalo i rekao sam da nisam bio prisutan, da je bio novinar prisutan, da postoji jedan odnos poverenja između novinara i urednika. Kad su takve stvari u pitanju, nema šta novinara da zovu, mislim, prosto ko da neće da zovu TV
za nešto nego će da zovu Zareta predsednika ili Mišu Vacića, mislim, mnogo je logična stvar, ne razumem baš najbolje, to je prosto procedura takva. Da, to smo razjasnili, to je procedura, to. I oni zovu koga ko zovu. Oni ko, mislim, njihovo je to koga zovu. Dobro, a jel ima još na neko pitanje? Dobro večer, predsjedna svima, ja sam Jović Nikola. Jedno pitanje, evo ovako, i lično vama kao građaninu Republike Srbije i vama kao političaru je, da li bi na osnovu programa Srpske desnice vi, ukoliko Srpska desnica, po svoji dovoljni broj glasova, pristali na koaliciju sa Srpskom desnicom? Ovdje u Nokam, to je ovako. Znači i politički i vi lično, eto, ako budete htjeli lično da odgovorite. Evo, da ćemo mi politički i lični stav što se toga tiče. Prvenstveno mislim da je rano govoriti o koalicijama, zato što imamo još 5-6 meseci do izbora. Kada budu bili izbori, onda jedna politička stranka treba da pređe cenzus i da ima predstavnike u Skupštini. Rekao sam na osnovu programa, da li se dobro negde je vaše mišljenje? Na osnovu programa mislim da nema prostora da imamo bilo kakvu koaliciju sa Srpskom desnicom. Prva stvar, ne samo na osnovu programa, nego i na osnovu pojava i na osnovu stava koje vaše rukovodstvo ima prema Albancima. Mislim na lokalnom nivou. Ne, pa na lokalnom nivou mislim ja, pošto mi nismo centralna stranka, pa da, govorimo o mogućoj koaliciji na lokalu. Mislite na mišljenje gospodina Mitića? Ne, mislim na mišljenje predsednika stranke, vaše stranke, koji se sa ove prostorije obratio građanima Bujanovca, albanske nacionalnosti sa koristeći reći Šarif i koji je pokušavao da za sebe nađe saradnike među Albancima koji će biti, kako je on rekao, nama ne smeta da imamo saradnike Albance koji će biti srpske patriote. Ne, ovo je Republici Srbije, rekao. Pratio sam, dostupno je govor na Ingu, gledao sam govor. Mislim na ljude koji čine lokalni odbor srpske. Sa njima možete razgovarati? Mi ćemo razgovarati sa svim onim ljudima koji će staviti interes građana Bujanovca pred interesom stranke koje pripadaju, kao što vi sada pokušavate da kažete da srpska desnica u Bujanovcu će nezavisno od centrale doneti odluku da učestvuje u vlast s određenom partijom. Tačno, mi imamo potpuno slobodu i u Vranju i u Medveđi i u sutra ako bude i u Beogradu. Pazite, mi smo... Ja razumem da to kažete vašim glasačima, zato što... Ne, ja mogu konkretno, na primjer, da vam kažem da smo, na primjer, u Vranju vlast još pre, da kažem, ozbiljnog nekog delovanja stranke, prilikom formiranja odbora smo bili vlast, a u suštini naša stranka u mnogim stvarima ne podržava centralnu vlast Republike Srbije. Dobro, onda ćemo govoriti kratko. Tako, što se tiče vaših pitanja, da li ćemo mi razgovarati o koaliciji sa vama u skladu na osnovu programa koji vi predstavljate, mi predstavljamo, onda kažem ne. Sa lokalnim predstavnicima, jer oni koji imaju našom stanost. Da možemo da čujemo i gospodine Mitića, kakav je stav vaše stranke prerano za prognozu i izbore i rezultate i bilo čega, ali je to pričamo šta da su se završili izbori, da ste se našli u lokalnom parlamentu, s kim se ražete? Sa svima onima koji imaju u interesu Bujanovca. Pa svima u interesu. Pa svima u interesu Bujanovca, ali razgovarat ćemo sa svima koji se slažemo, razgovarat ćemo i sa njima ako se nešto ne slažemo. Pa ćemo najvjerojatnije naći neke zajedničke, gde možemo da radimo i šta možemo da radimo, ako se ne složimo normalna stvar, da ćemo se razvijemo. Krenuli smo priču od toga da izjave da lidere, samo tako, da lidere srpske desnice nisu ostavili nikakve posledice na Bujanovca, građane Bujanovca, sad smo u ovoj priči došli do toga da ipak jesu, bar u tom političkom smislu, na građane, ne, na politički život u gradu. Ne, ja sam samo govorio o programu i ubeđenjima. Ja sam samo govorio o programu i o ubeđenjima. Nisam govorio da li to došlo do pitanja nakon što je Miša Vacić govorio. Znači, ja mislim da to nema prostora za saradnje. Poštovanje za sve organizatore, za gosta takođe. Poslaniću pitanje o gospodinu Mitiću, koga neko predstavnik jedne stranke koje je vlasti u Bujanovcu,
Saša Arsić, koordinator Narodne stranke za 30. okrug i Kosovo i Metohiju. Interesuje me, gospodine Mitiću, ovo postoje pitanje naglašavam ponovno kod građana Mitića, opštine Bujanovac. Ne vezamo se dovoljno Miše Vacić i sve ostalo što se dešavalo ovdje u Bujanovcu, desilo se što se desilo. Vi ste rekli da imate određenu samostalnost i to nezavisnost malo ne od centrale, pa me interesuje ako Miša Vacić posle Bujanovca i Šapca, ne znam da li je obišao još neke opozicijalne igrače u Srbiji, ako nastavi sa tom zapaljivom doktoru, da li mislite da se odredite na određeni način ili tražite da izostavi Bujanovac iz cele priče, koliko ja ovde vidim, a i svi ovde odlično znamo da mi ovde sa Albancima i Romima živimo godinama zajedno i sam gospodin Miljur je rekao da dolazi kod vas, znači vama ne predstavlja problem druženje i suživo sa Albancima, a iz govora Miševajca Babcića sam razumeo da to baš nije tako. Za program, mislim, to je program koji svaka stranka sprovodi, to i normalno da svaka stranka, novoformirana stranka je dobrodošla da provedemo političku volju građana Bujanovca u kom pravcu i kako da više. Hvala. Kako god on bude govorio, za nas u Srpskoj desnici sam rekao da imamo široko ovlašćenje, da ćemo mi raditi na to. Kako god bude govorio, šta ako to bude, mislim da sad ne bude da je bilo šta prejudicira, ako to bude govor mržnje ili šta god, nešto što nije ustavom dozvoljeno, što je zakonima zabranjeno, kako to, samo objasnite, možda ste se pogrešno... Možda sam se ja pogrešno pogrešao. Kako mislite da biste se složili sa bilo čim? Pogrešno sam rekao, povlačim tu rečenicu, nije to bilo kako god, dobro. Mi ovde u Bujanovcu imamo problema sa govorom i ja sam to rekao, što ja pčela, nisam političar. Gde se ne biste složili, koja je vaša granica preko koje ne biste išli? Pa ja bi to njemu lično rekao. Pa kažite i biračima vašim u Bujanovcu. Ne. Mene zanima recimo šta je značilo ono dovešćemo najzajebanije ljude u Bujanovcu. To isto njega možda pitate, ne mene. Mene interese... Mene interese... Mene interese... Mene interese... Mene interese... Da. Koja ima svoj program, ja ne verujem da će Srpska desnica na osnovu centrale imati poseban program za Bujanovca. Nego ima generalni program stranke. Mi imamo ovaj program. Ja sada mislim da smo malo neozbiljni kada govorimo da smo mi Srpska desnica malo, ali kada je u pitanju donošenja odluka našeg odbora, mi ne pitamo centralu. Ili mi ne sarađujemo sa Srpskom desnicom. I onda ja dobijem iz publike pitanje da li vi uopšte, da li vi možete da razgovarate ili da zamislite da ćete biti sa nama na vlasti, postavlja pitanje predstavniku Partije za demokratsko delovanje, za koje je vaš predsednik rekao da je ekstremistička partija Albanaca, je li tako? Znači, prva, najstarija albanska politička partija Preševske doline, koja se zalaže za institucionalno rešavanje pitanja Albanaca u Republici Srbiji i koja traži integraciju već 20 godina, koja traži ekonomski razvoj, 20 godina, koja traži rešavanje političkih pitanja svojih građana u ove tri opštine institucionalnim putem, vi je nazivate ekstremističkom partijom i onda mene pitate da li ćemo sarađivati. Pa vidite, ako je gospodin Kamberi i Partija za demokratsko delovanje ekstremistička partija, onda je Miša Vacić predsednik Liberalne demokratske partije. Miša Vacić večeras nije ovde, ajde da, pošto nam je vreme isteklo, krenuli smo sa duelom, imali smo da nam je scenografija pala, bilo je na momente burno, završavamo sa brojnim pitanjima, probat ćemo da ta pitanja dostavimo Miši Vaciću da on odgovori, pošto smo videli da večeras na neka pitanja ovde nemamo odgovor. U svakom slučaju, hvala vam što ste došli. Hvala vam. Jel imamo još vremena? Samo jedno pitanje kratko na kraju. Za gospodina Mitića, prisustvovao sam osnivačkom odboru Srpske desnice u opštini Crveni krst u Nišu i čuo sam šta je izgovarao, uopšte neću da diskutujem o tome, ali znam pouzdano da su dobili sektor pošte za zapošljavanje. Pa da li, mislim kako privlače ljude, da li ovde postoji neka slična priča ili da li ste čuli nešto, kako privlačite ljude kod vas u stranci? Ne, mi ništa nismo dobili, nikakvo vaše obećanje. Budite sigurni to. Kad bude nešto obećano, sigurno će mi daći u javnost i reći. Pa to se u Srbiji ne radi, nema to. Dobro, dakle, kao što sam rekla, krenuli smo sa duelom i tokom razgovora imali različite duele. Završamo se pitanjima bez odgovora. Vama hvala što ste došli i učestvovali u ovoj debati. Prijatno. Hvala vam.